Esto está más común en el comentario de Cuba, ¿no? Para ver, para recibir dinero bastante. Lo que usa esto es un factor. Zato što su oni jedini koji će da dođu. A ti da kažeš ideš. Ovdje je soba za pilota. Ide dalje soba za lekarsko osoblje. Posto ide za putnik koji se prevozi. Imaš ti šta? Ovdje su lokalije, lekarsko sobe. Znači, to je predviđeno. Ja, ovaj sve. Znači, to je predviđeno. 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 Znači, to je predviđeno